nešto posebno što treba raditi, nemam šta da izdvojim, jer sve infrastrukturalne stvari i objekti koji su nama neophodni, oni su već početi da se rade ili su već izgrađeni. Prema tome, na početku ipak moram da izrazim zahvalnost partnerima iz lokalne samouprave koji su uložili ogromna sredstva za što bolji život meštana u našem selu. A da ne nabrajamo sve objekte, ali opet kažem, tu je crkva, tu je škola, tu je vodovod, novi, kanalizacija i evo na kraju, kao šlag na tortu, dođe ulica, ono posljednje koje je potrebno ljudima. U cilju što boljeg života i opstanka na selu i brige o ljudima, mlađim i starim, da ostanu ovde i da žive ovde, potrebno je ono što se sada radi i što već imamo. U jednom trenutku je bilo pomalo katastrofično stanje, prekopane ulice, kanalizacija, radi se ljudi nezadovoljni ovim milionim, hteli bi se odjednom, međutim to je proces koji traje malo poduže i potrebno je malo strpljenja i malo vremena i malo više para. Da bi se sve ovo završilo, ja se ipak nadam da će u jednom trenutku, za godinu, dve ili tri, ljudi biti zaista zadovoljni. Ali stvarno mislim da će to se desiti.